Dobar dan i dobrodošli u emisiju Radija Sins, Radio Televizije Sins, u emisiju koja se zove Sins. Danas ćemo pozvati u goste članove benda Sins. Prvi koji nam dolazi je Sine, a u drugom delu emisije pridružit će nam se i Nesi i moj kolega koji će voditi Sine. Izvoli Sine, uđi. Dobar dan. Dobar dan. Dobro, Sine, je li imaš nešto da nam kažeš? Mislite u vezi onog što se desilo? Da. Pa samo da vam kažem, Koštunjev je prvi počeo. A Koštunjev je prvi počeo, znači. A da li imaš nešto da izjaviš za radioteleviziju Sins? Za koga ćeš ti glasati? Zaokruži broj 7, Život je zakon, Čedomir Ivanović. Dobro, a šta mislite o onome što se desilo? Da li je Koštunjavi možda iza svega? Pa, samo da vam kažem, Koštunjavi je kriv najviše za sve. Jer, neko da vam kaže da ste vi sad narkoman, da vas ispsuje pred kamerama, pa... A izvinite, ali meni se čini kao da je gospodin Čedomir prvi počeo ulaskom na konvenciju Demokratske stranke Srbije. Pa sad... Čini mi se, moguće je da ja nisam u pravu. Halo? Dobro, dok Sine razgovara, mi ćemo razgovarati. Vidjet ćemo snimak. Dobar dan i dobrodošli na izbornu konvenciju. Zašto bolje glasati za Koštunicu? To je mene. Po članu i zakonu rezolucije 2445, u kome stoji da grk sa grma mrko gledi, mrk je grk i brk mu je mrk. Za Koštunicu je bolje glasati dok je god sveta i veka. Također, po drugom članu i zakonu 38.105 piše: Petar peče picu u peći. Također, i po zakonu, bolje je glasati za Vojislava Voju Koštunicu, to je mene. Takođe, po zakonu 25.44... Dobar dan. Okrećete ljude protiv mene, vidite. Sve se to snima, sve. Okrećete ljude protiv mene, a? A zašto je bolje glasati za Čedomira Jovanovića? Zašto? Evo sami pročitajte. Za Čedomira Jovanovića po rezoluciji 12.22 bolje glasati. Zato što je Čeda. Beži bre, čoravi bre. Reci mami da stižem, dok me čeka. Ovako, šta je to? Muzika koja spava. Ajde, evo, ko zna šta je muzika koja spava? Viš, evo, svi koji glasaju za Čedu neka dignu ruke. Evo viš, govno nije diglo ruke. A da znate ko će za mene da glasa? Sine, iz poznate beogradske grupe Sins. O, za mene će da glasa. Nesi, iz takođe poznate grupe Sins. Sve neki sinsovci za tebe da glasaju. Beži bre, i oni narkosi. Dobri putjenja, a sad ću je pozvati sinsa, pa će da vidiš. Dobro, da nastavim. Dođi babu. Zašto je bolje glasati za Koštunicu? Po rezoluciji 12.22. Najke! Pet pari za sve! Još ćemo organizovati ovakvih izbornih kampanja gde će građani moći slobodno da se posluže patikama iz izloga. O! Pa se kamerim! O!
se zaista izvinjavam zbog malog prekida programa, ali Sine je, nažalost, Sine nije isključio mobili, a znate kakvi su muzičari. Pa dobro, Sine, ili imaš nešto još da nam kažeš? Da vam kažem, život je zakon, zaokruži sedam. Još nešto, možda, ja sam počela da ta, čini mi se da nije možda Čedomir prvi počeo uletevši na konvenciju demokratske stranke. To nije samo demokratske stranke Srbije, to je konvencija za ta dva političara koja su ušla u drugi krug, nije to samo njihovo. Aha, a zbog čega je onda u najavi pisalo konvencija demokratske stranke Srbije? Ne mislite valjda da je Demokratska stranka Srbije zakupila sve medije u Srbiji? Uopće, nisam ne znaš šta vi mislite, šta ste me pozvali u ovu emisiju? Da mi solite pamet, šta ne? Pozvala sam da vam šećirim pamet, zato što izgleda mnogo slana i mnogo posoljena. Naime, ja mislim da je vama jedini koji je solio pamet, Čedomir Jovanović. Dušan Kralj, zvani Sine, uhapšen je zbog napada na političara Vojislava Koštunicu i voditeljku Mariju Ćulibrk i osuđen je na 3 godine zatvora.